Ja mislim da Beograd i Beč imaju zaista odlične odnose i ovo upravo i jeste posledica tih dobrih odnosa koji smo mi negovali proteklih nekoliko godina. Imali smo pre dve godine dane Beča u Beogradu i da kažem ovo je jedan korak napred. Ovo je jedna sjajna stvar za Beograd. Ovo nas svrstava definitivno u red velikih evropskih i svetskih metropola koje imaju ovakve prilike da se druže sa ljudima u Beču i da uživaju, da kažem, u njihovoj istoriji, kulturi, ali i u njihovoj muzici, neki koji su vični tome i u plesu, nažalost ja to neću večeras biti. Mislim da je ovo značajno i za naše međusobne odnose, za saradnju, mislim da je značajno i za ekonomsku saradnju. Srbija i Austrija imaju mnogo dodirnih tačaka, to nije samo reka, to nisu samo naši ljudi tamo, to je mnogo kontakta između naših kompanija, njihovih kompanija. Danas je ovde i 20 velikih kompanija iz Beča, juče su bili razgovori sa njima o dalje privrednoj saradnji i sve ovo, da kažem, u funkciji jačanja i opšte političkih odnosa, prijateljskih odnosa, ali i ono što je za sve nas jako važno, ekonomskih odnosa.